zaista malo onako ko dizel, ono malo se sporije greješ. Kako je išla pesma ka kraju, ti si došao na radnu temperaturu savršeno. Ovo je vrijeme paklenih vozača. U vas se gleda i ne trepće. Baš ovaj stil vam onako, baš vam odgovara, što mi kažemo pevači, lepo vi to sve crtate. Nikad nije kasno. Nedelja u 21. Na Prvoj.